Evo u ovog ranog jutra jedna jako zanimljiva gošća i jako mlada gošća. Sa mnom u studiju je Nina Radenković, koja je mladi pisac i gimnazijelka. Nina, dobro jutro i dobro mi došla. Hvala, hvala na pozivu. Uvek i kad kažemo, evo, i omladina voli da ustane rano, pogotovo omladina koja studira, devojke koje studiraju, momci, vraća se, da kažem, taj trend. Možda nam je korona vratila da se nekako ustalimo životno, manje je izlazaka, pa se onda i ranije legne. Malo se ja šalim. Nina, pričamo ovog ranog jutra o tvojoj knjizi. Ti si, iako jako mlada, imaš samo 17 godina, napisala jednu prelepu knjigu, Ogledalo moje sreće, koja je ovde ispred nas. Sa samo 15 godina, kako je izgledao taj svet tebi i prosto odakle takva jedna velika hrabrost? Za mene je to velika hrabrost da pišeš i evo, reci nam nešto više o tome. Pa još u osnovnoj školi bila sam zainteresovana za pisanje i negde uvek sam se radovala tim pismenim zadacima iz srpskog jezika, iako su moji vršnjaci rado izbegavali i negde uvek odlagali taj pismeni zadatak. I u osmom razredu neobavezno sam počela da se bavim pisanjem. Nikada nisam želela da mi pisanje preraste u posao, ali sam sa jedne strane želela da mi postane hobi. Kako sam rasla i sazrevala i u prvom razredu gimnazije, negde želela sam i već sam se odlučila da želim da postanem veoma mlad autor i da objavim knjigu. U mojim očima tada je to bilo vrlo teško, bio je to vrlo težak i trnovit put, ali mislim da ništa nije teško ukoliko to radite s ljubavi. Šta je za pisanje najbitnije? Ja sam takođe voljela da pišem u osnovnoj školi pismene zadatke i u srednjoj kasnije, mada se nikad nisam odlučila za. Da li je bitna mašta? Da li je bitno, recimo, određeni profesori kažu da za pisca i za čoveka koji piše je, recimo, roditelj jako bitan, roditelj koji u ranom detinjstvu i kasnije dosta priča sa detetom, dosta priča detetu, da pisci uglavnom imaju izraženu maštu iz koje u stvari sve i kreće, iz te mašte, to se prenosi na papir i kažem, mnogi su mi pisci rekli da se pisanjem u stvari, kada se ta misao prenese na papir, u stvari energija određeno oslobađa. Naravno, lepo. Ja živim u porodici u kojoj se od uvek dosta čitalo i od malih nogu negde stalno su mi članovi porodice čitali knjige. U tom trenutku to je bila dečja literatura, ali kako sam sazrevala i bivala starija, nekako taj svet pisane reči počeo je dosta da me interesuje. Naravno, bitan je talenat, ali nije presudan. Najviše je bitna u pisanju disciplina, jer ne možete sesti danas i napisati jednu stranicu i za mesec dana sesti i napisati dve stranice. To pisanje jednostavno ne podržava. Što se tiče same inspiracije, da, bitna je u velikom delu i mašta. Odnosno, bitno je da stvorite opširnu galeriju likova, da vam ideja, odnosno sama tema, bude dobro razrađena i da prosto drži pažnju čitaocima. Ja negde mislim da je to najbitnije. Kada si bila mlada, ovako kada si krenula da se interesuješ i za pisce i za romane, koji je to žanr koji je tebe krenuo onako da je interesuje? Svi u, recimo, osnovnoj školi krećemo sa Ćopićem, možda malo, recimo, se čita i Jules Verne tada u tim trenucima. To, da kažem, je neka početna literatura, ali šta je tebe interesovalo? Da li si više bila avanturističkog duha ili si više naginjala kad nekim možda ljubavnim romanima, što bi rekli, limunadama? Pa iskreno, ako me pita, to jest ako me pitaš tada sa 15 godina, više bih se i uvek opredelila za ljubavni roman. Ali danas opredelila bih se više za neki dobar thriller ili za neku dobru misteriju, tako da dosta mi se promijenilo mišljenje od kada sam imala 15 godina i evo danas kad imam 17. Za trilere treba dosta smelosti i treba čovjek da bude hrabar da bi samo i pisao to, jer znamo svi kako trileri znaju da budu onako dosta i da se zakomplikuju. Evo da kažemo, kako su reagovali tvoji prijatelji, porodica, kada si saopštila, kada si krenula, da li si imala podršku, kako su reagovali profesori?
Pa kada sam saopštila najpre porodici, a potom prijateljima i profesorima u gimnaziji koju pohađam, da prosto želim da postanem mlad autor i da želim da objavim roman, susrela sam se kako sa pozitivnim, tako i sa negativnim komentarima. Naravno, u većini bilo je tu pozitivnih komentara, ali u manjem procentu bilo i negativnih. Samim tim, naravno, od porodice sam imala najveću podršku, ali je podrška takođe bila velika i od strane prijatelja i meni bliskih osoba. I bili su dosta uzbuđeni kada će moći da pročitaju to na čemu sam ja radila niz meseci, pa možda je bilo i godinu dana otprilike kako sam pisala. Ali sam u tom trenutku shvatila da prosto treba da vrednujem taj mali krug ljudi koji je zapravo u tom trenutku bio najponosniji na mene i bio bi najponosniji šta god radila i čime god se bavila u budućnosti. Kad je tvoj stil pisanja? Da li je to laganije, da li je to više onako neka knjiga koja bi mogla da se recimo ponese na godišnji odmor pa da se pročita u jednom danu, u kratkom dahu, ne kažem u jednom danu, nego onako u kratkom dahu da je lagana, da može da opusti čoveka, ili je potrebno dosta pažnje da se ona razume? Sama priča drži pažnju čitaocima i najpre je namenjena teenage grupi, namenjena je za tinejdžere, ali mogu slobodno reći da je lagana. Nije teška, nije previše deskriptivna, tako da može da se pročita u jednom dahu. Često veliki književnici i veliki novinari kažu da uglavnom treba čovek i da se izražava i da piše jezikom i onako prilagođeno širokim narodnim masama, da bi svi mogli to da razumeju. Da li se slažeš s tim? Da. Ali ja bih dodala da najviše volim da pišem jezikom svoje generacije. Volim da pišem žargonski i baš volim da pišem jezikom svoje generacije zato što sam primetila da dosta mladih danas čita, to jest da ne čita knjige i da je prosto opala ta zainteresovanost za srpski jezik. Evo pričat ćemo o tome. Ti si 17 godina, devojčica koja raste u eri multimedijalnih sadržaja, mobilnih telefona, tableta, evo i jedne situacije koja nas je zadesila, to je pandemija COVID-19, gde ste morali, pretpostavljam, svi da pređete na online nastavu i tu se već gubi u stvari kontakt čoveka sa knjigom. Već sve ono što nas interesuje imamo na mobilnim telefonima, izlistamo na mobilnom, nekada smo sve to morali polako da prelazimo i tražimo u knjigama. Da li smatraš da mladi u ovom novom vremenu manje čitaju? Da, mislim da svakako manje čitaju knjige, a sprovela sam jedno kratko istraživanje iz kojeg sam dobila sledeće informacije, da spisak lektira u osnovnoj i srednjoj školi prethodnih godina nije značajno promenjen. I svakako mislim da, pošto danas živimo u brzom vremenu gde su nam potrebne informacije, na svakom koraku dostupna nam je jedna vrsta informacije. Samim tim trebalo bi i lektire koje čitamo da budu što informativnije, da likovi budu što bolje izgrađeni. I da lektira ne predstavlja moranje, da neko mora da pročita nešto i sada da se boji da ode u školu. Čini mi se da su postojali uvek određeni deo omladine i populacije koji se bojao da dođe u školu ako nije pročitao lektiru. Ili makar da pročita pa da zna svojim rečima to da iskaže. Evo ja ću reći jednu jako lepu zanimljivost. Ja sam imala razrednog starešinu iz srpskog jezika i književnosti, Milju Luki, jednu izuzetnu profesorku i književnicu koja nije primoravala decu da čitaju knjige, već je postojao takozvani dnevnik čitanja i deca su se takmičila ko će koliko i ko će više knjiga da pročita, a u knjigama, a u naravno tom dnevniku se pisalo o čemu se u knjizi radi i zašto bi preporučio to nekome, i na taj način deca su se, da kažem, stimulisala da što više čitaju i time se naravno bogatio rečnik. Šta misliš o toj ideji da se možda vrati jedno takvo vreme iz 2000-ih godina kada je ta profesorka u jednoj Beogradskoj osnovnoj školi to tada tako primenjivala? Po meni je to odlična ideja i čak mislim da bi bilo bolje da se odvoji više časova srpskog jezika i književnosti, gde će deca možda predložiti koje knjige vole da čitaju, koje žanrove vole da čitaju, i to na vrlo zanimljiv način može da se predstavi ostatku odeljenja. Naprimjer, mogu da se naprave dobre prezentacije, dobre izlaganja i samim tim
Mislim da bi mladi počeli više da čitaju knjige, svakako. Da. Kaži mi, koje osobine treba da ima jedan pisac da bi počeo da piše onako, kada bi zainteresovala svoje neke vršnjake, generacije, možda i neke malo starije koji žele da se osmele da krenu da pišu? Pre svega potrebna je disciplina. Kao što sam rekla malo pre, talenat jeste bitan, ali nije presudan. I toga se nekako uvek svi drže i ne žele da krenu da se bave pisanjem, jer misle da je talenat presudna stvar, ali nije. Potrebna je disciplina, potrebno je dosta inspiracije, potrebno je dosta neprospavanih noći i dosta truda i rada svakako, jer svaki početak je težak. Upravo to sam htela da ti pitam, kao i u sportu, kao i u poslovima, kada si nov, kada tek krećeš, da li ti se desilo u nekom trenutku da kažeš sebi, ne mogu, ne želim, odustaću, možda ja nisam za to, teško mi je. Svakako, sa 15 godina, mislim, bila sam veoma mlada i u tom trenutku dosta ambiciozna da prosto i pomislim da objavim knjigu. Bilo mi je teško svakako, ali negde radila sam to zbog toga što volim i nije mi bilo moranje, nisam imala pritisak ni od koga i prosto teklo je to samo od sebe. Bitno je svakako da imate podršku bliskih osoba, ali prebrodila sam to i nekako oslobodila sam se. Uz ljudi koji te vole i koji veruju u tebe, naravno, uvijek je sve lakše. Reci mi, u kom smeru bi volela da ide tvoja karijera? Evo, na primjer, da kažem ukratko o tvojoj knjizi, o čemu se tu radi. Kristina je devojka koja ima sve što poželi u životu, ogromnu vilu u Beogradu, roditelji u srećnom braku, koji joj pružaju maksimalnu podršku, šta god radila i uspešnu karijeru modela, ali kada Kristina jedne letnje noći upozna Davida, plavooko mladića koji će joj pomutiti razum i osjećanja, neće ni slutiti koliko će se zaista njen život promeniti. Početak jako lep, da li bi, recimo, kada sam te pitala u kom smeru bi išla tvoja karijera, da li bi voljela da se možda neki od tvojih romana u budućnosti možda čak i ovaj ekranizuje? Da. Ali volela bih da ja pišem scenariju zajedno sa nekim i da film, na primjer, ili serija bude što sličnija sa knjigom. Da ne bude dosta drugačije od same knjige. Šta je bila u stvari tvoja inspiracija glavna? Ovako da kažem, evo, da pišeš tako neke romane. Možemo da kažemo za Ogledalo moje sreće u stvari da je thriller? Ne, Ogledalo moje sreće je ljubavni roman. Ljubavni, dobro, a thriller možemo da očekujemo. Da, sljedeći roman će biti kombinacija thrillera i ljubavnog romana. Bavit će se o elitnoj prostituciji, ako uopšte prostituciju možemo da okarakterišemo kao elitnu, ali negde bih voljela da se dalje u karijeri, to jest da dalje u karijeri obrađujem te socijalne teme koje su i takako aktuelne, ali se vešto kriju i prećutkuju. A zašto baš elitna prostitucija? Mislim da imamo jednu eru gde čini mi se da prostitucija i takve stvari više nisu tabu tema. Da čak i otvoreno ljudi govore o tome i otvoreno mnogi devojke priznaju da se time bave. Da li možemo da očekujemo neku priču od neke poznate osobe koju već znamo, da kažem javne ličnosti, jer uglavnom, sada, nažalost, na estradnoj sceni postoje javne ličnosti dosta mlade koje priznaju da se bave elitnom prostitucijom. Pa kada sam sebi bliskim ljudima rekla o čemu želim da pišem u sljedećem romanu, naišla sam na komentare u smislu zašto želim da pišem o tabu temama. Međutim, ja smatram da u 21. veku ne postoje tabu teme, već postoje teme o kojima se manje ili više priča ili teme koje se manje ili više obrađuju. Smatram da danas, u ovom brzom vremenu, generalno dosta devojaka se time bavi. To ne mora... Misliš da je to neki kao neki lakši način? Evo ti si, da kažem, 17 godina i krećeš se sa mladim devojkama. Da li one smatruju da je to lakši način zarade? Ja često čujem od omladine i kada pričam sa starijima, imamo primere gde čak i penzioneri, ljudi rade kao kasnijim godinama za neke plate, za plate prosečne u Srbiji, a onda imam priliku da čujem od omladine, bilo da su to devojke ili momci, neću da radim za tu platu. Da li je elitna prostitucija, smatraš da je kraći put, u stvari. Da, jeste kraći. Alternativni. Da, ali lako zarađen novac ne znači da je to
sreća novac. Tako je. I nosi sa sobom rizike od mnogih stvari, pa i od polno prenosivim bolestima o kojima treba da se naravno priča sa mladima. Evo reći ćemo negde, približavamo se kraju, vreme je zaista brzo prošlo u ovako divnim temama i naravno modernim. Što bi poručila mladima evo sada koji te gledaju ili ljudima koji nisu toliko mladi, možda se nisu osmelili da krenu da pišu? Pa pre svega poručila bih im da se ne obaziru na negativne komentare, jer njih će uvek biti. Da ne dozvole da ti negativni komentari srozaju njihovo samopouzdanje i da se ne plaše početka, da se ne plaše da sednu da pišu i da krenu od nule, jer ja sam krenula od nule i nije mi bilo ni malo lako. Ali negde na kraju dana shvatite da se sav trud isplatio. I tek će da se isplati. Hvala ti puno, Nina, što si bila gost Ranog jutra. Želim ti puno sreće u daljem radu i sa zadovoljstvom ću pročitati Ogledalo moje sreće. Hvala.